Fondacija Ale Kavčić otvorila je prijave za nastavničku nagradu Prosvetitelj za odabir najboljih vaspitača, učitelja, nastavnika i instruktora, trenera za ovu godinu. I u prethodna 2 navrata ovaj konkurs izazvao veliku pažnju kada se prijavilo oko 500 edukatora. Pa da vidimo, dakle, ko može da se prijavi, šta se to boduje, šta se uzima u obzir. To pitam profesorku na Filozofskom fakultetu, predsjednicu žirija konkursa Prosvetitelj, Ana Pešikani, gošća novog dana i mnogo mi je drago zbog toga. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala vam na lepoj dobrodošlici i veoma me raduje da ste vi kuća koja izveštava o obrazovanju kada su lepe stvari u pitanju. Mi izveštavamo sad zato što nisu lepe stvari i deluje da se, da li visoko ili osnovno. Ali ovo jeste lepa stvar jer je ovo ozbiljna investicija u obrazovanje. A to hoću da vas pitam, deluje kao da se sve ruši u smislu obrazovanja, noseći stubovi. Su još uvek možda tu, ali da li ova nagrada pokazuje da je ona već sad ove godine vrednija nego prošle godine u smislu kako nam stoji odnos prema obrazovanju? Pa da vam kažem, nije to samo utisak, pošto ja poprilično učestvujem u evaluacijama obrazovanja od asistentskog nekog perioda 90. godina koje smo radili. Trenutno stanje u obrazovanju je ozbiljno zabrinjavajuće i ozbiljno su se neki, baš što vi kažete, potporni stubovi prilično urušili. I onda kada vam se pojavi nešto kao što je ova nagrada, to je veoma značajno. Značajno je zato što se obraća onima koji su ključni faktor za kvalitet obrazovanja. Kaži im, važni ste. Nastavnici. Prva stvar, koliko sistem podržava dobre nastavnike. Koliko slučajeva imamo da u školama zaista direktor pohvali najboljeg nastavnika ili mu kažu, ma ti si budala, šta ti je, radio, ne radio, svirati radio i slične stvari. Dakle, ova nagrada ima težinu, prvo, to je ogromna investicija. Znači, sa predviđenim sredstvima za ovu godinu, to je oko 8 miliona uloženih u kvalitet nastavnika, a to znači u prepoznavanje kvalitetnih nastavnika, njihovu afirmaciju, a to znači direktno ulaganje u kvalitet obrazovanja. Ajmo redom. Dakle, mislim da smo već dovoljno zainteresovali ljude. Dakle, ko hoće da se prijavi mora da zna da li može. Ko može, kako to ide i do kad? To je vrlo jednostavno. Dakle, ima web adresa prosvetitelj.rs. To je, iza svega stoji Fondacija Ale Kavčić koja organizuje ceo taj proces. Na toj adresi postoje svi uslovi. Vrlo su jednostavni zato što to obuhvata ljude koji rade direktno sa decom i mladima. Znači, moraju na nedeljnoj bazi imati, tamo stoji neki uslov, koliko sati nedeljnog rada. Dakle, svi oni koji radi, zato je dobar termin i instruktori, i treneri, i vaspitači, i nastavnici. Mi čak koristimo nastavnik u širem smislu, generički, kad neko obučava nekoga od dece i mlade, ali sistematski. Tu imate neverovatnih ljudi. Mene veoma raduje da su se prijavljivali, da je veliki broj, evo vi ste pomenuli da oko 500 nastavnika se prijavilo za ove 2 godine, što je strašno dobro i mi smo se trudili za ovaj drugi konkurs da pokušamo da dođemo do onih koji su, nazvaću ih, stidljivi, skromni. Kako se dolazi do stidljivosti? Teško. Teško se dolazi zato što, znate, kad je neko dobar nastavnik, on to radi zato što osjeća da tako treba, on veruje to. I to je ono što karakteriše profesionalca. Kompetencije i odgovornost za ono što radi. I radi u tišini, ne ide. Ako čekate da neko vas pohvali u kolektivu, direktor, ministarstva prepozna, to nažalost ne biva. I onda je ova nagrada utoliko dobra što je jedan ogromni žiri, 11 ljudi, vrlo različitih profesija, vrlo različitih pristupa obrazovanju, ali svi visoko vrednuju obrazovanje i svi rade besplatno, moram da kažem volonterski, jer često imate tih nekih priča sa strane. Dakle, jedan ogroman poduhvat da vi vidite šta to ljudi rade. I onda pokušavamo i na ovaj način da prizovemo. A kako to vidite? Zato što recimo ovde na ovom konkursu na 500 ljudi se prijavi. Pa onda odjednom vidimo ostane ih 48, pa 24, pa onda polufinale, finale. Šta se zapravo ovde su lakša situacija nego možda u nekim drugim oblastima, zato što prvo iz naučnih istraživanja vi imate niz kriterijuma šta je kvalitetan i dobar nastavnik. I jedna od prvih stvari je to nije samo da ja znam da prenesem moju psihologiju ili istoriju ili geografiju učenicima, da ja to perfektno znam. Nego u stvari delovanje u učionici, van učionice, u lokalnoj sredini. Nastavnik kao agens promene, kao neko ko može da učini značajnu promenu. I sad kad pogledate opet ta naučna istraživanja, nastavnik je moćno zanimanje.
Dobar nastavnik može da napravi ozbiljnu dugoročnu promenu u životu svojih učenika. Sad zamislite šta je moje kolege, klinički psiholozi ili sveštenici dali da tako lako naprave promenu u nečijem životu. Pa većina nas zapravo ima nekog nastavnika koji je odlučujuće uticao na život. Ili vam je osvetlio, možda niste izabrali istu profesiju, ali vam je, tako je sa vama radio da ste shvatili koji su vaši potencijali, da ste bolje sebe upoznali, da ste bolje videli svoje potencijale. Kriterijumi su dosta obimni. Drugi parametar, sem ovog što sam rekla, da iz istraživanja se može izvući je naši finalisti idu na svetsko takmičenje Global Teacher Prize, koje ima svoje kriterijume, koje opet nisu slučajni, nego izvučeni iz dobre prakse i ovih istraživačkih nalaza. I onda se gledalo da se upodobe sa Global Teacher Prize-om, prosto da imate slične kriterijume, a oni i jesu slični. Vi znate kako se radi, koje metode se koriste, kakav je odnos prema učenicima, šta novo donosite, kako se ponašate u sredini, koliko zračite među kolegama, koliko ste spremni u stvari da uradite nešto u sredini. Evo, jedna od finalistkinja prošle godine je bila, ona, hoće da je zovemo vaspitačica Maca, je nevjerovatna žena. U selu je pokrenula vrtić, gde kao šta je, vrtić je čuvalište za decu. Ona je potpuno poslala novu poruku, da je vrtić mesto za rad na razvoju dečijem, na podsticanju dečijeg razvoja i učenja. U Toponici, pored Niša, gde je još psihijatarska klinika, ona je napravila sada u vrtiću, ima 80 dece. Pazite, to je kvalitativna promjena u sredini. A sad bi ja s vama o tome zašto, šta je to što njih vozi da upreko svemu što im kaže nemoj, nemoj, ne radi, šta je to. Imamo i Andreja Pavlovića koji je prošle godine izabran u 50 najboljih na svetu. Ali kad god slušate njih i kad gledate, prvo vidite da su to ljudi koji imaju integritet. Da su to ljudi kojima je merilo ono što su učili, ono što prate, čitaju, ono što znaju kako bi trebalo obrazovanje da izgleda. Ne koliko me plaća ministarstvo, ne da li me voli direktor ili ne, ne da li sam zvezda po nekoj drugoj osnovi. Dakle, imate uvek od ličnosti sa vlastitim integritetom kriterijume. Mogu svi da kažu jedno, vi znate šta je ispravno. I onda postoji taj novčani moment koji nije mali ovde, $1.000.000 dinara. Jeste, za prvog. Za prvog, ali tu postoji još nešto šta potpada pod taj, kako da kažem, nagradni fond? Pa nagradni fond je isto usmeren na jačanje obrazovanja i to je ono što se meni dopada. Zato što od nagrade koju dobijaju, prva je ta $1.000.000, ovi takođe dobijaju nagradu, potrebno je da deo sredstava ulože u neku od svojih ideja. I sad pazite, isto nije samo vi ste Nataša najbolje nastavnica ovde, nego vi imate sijaset ideja koje biste hteli u svom poslu da uradite. Ovo uključivanje na nagradu prosvetitelj, prijavljivanje, prolazak vam u stvari daje šansu da dobijete sredstvo, uslove da to o čemu maštate realizujete u svojoj školi. Pa to je dobro. Sjajno je, mi ćemo pratiti, dakle, konkurs je počeo. Počeo je, traje do 28. februara. Mogu da se prijave. I onda dodela nagrada. Samo još jednu stvar da kažem, ne moraju čak lično ovi stidljivi da se prijave, ali njihovi učenici, njihovi roditelji, kolege, prijatelji koji znaju kako rade ljudi, često se to dešava da ih oni prijave. Pa to se nađu ovi stidljivi. Da, tu stidljivi, da, dođemo do stidljivi. I dodela nagrada i šta se do tad sve dešava? Prvi krug ide, žiri ocenjujete papire. Dakle, ono što su popunili ispitanici, dostavili su podatke o tome šta rade, kako rade. Pravi se uži izbor, onda imamo prolećnu radionicu na kojoj vi vidite čoveka. Jedno je papir, drugo je živa osoba na kojoj rešavaju neki zadatak pedagoški. Pravi se onda finalisti, snimaju se filmovi o njima i u oktobru nam je dodela. Do tada ni predsjednica žirija ne zna ko je, nego na samoj dodeli u stvari čujemo koji su izabrani i ono što je dobro, Andreja Pavlović nije bio najbolji, ali je bio među finalistima. Mislim da je tad bilo čak 5 finalista. I onda, evo vidimo na svetu. Prošao je. I svi kažu da odlazak na Global Teacher Prize im je obeležio život. To je nešto novo. Mnogo vam hvala. Hvala na ovom razgovoru. Pratit ćemo konkurs i svakako čekamo pobednika u oktobru da se vidimo. Nadam se. Hvala vam puno. Hvala. Profesorka Ana Pešikane je govorila za N1 i ostale su nam još sportske teme do kraja.